Izuzetno postavke Filip Višnjić u Višnjićevu juče je krenula razdragana dečija povorka, obeležavajući bele poklade dan pred početak velikog posta. Maskirani dečiji karneval uz pesmu i smeh prošetao je ulicom u samom centru sela i posetio nekoliko gostoljubivih domaćinstava. Vremenske prilike, odnosno sneg koji je non-stop padao, omeo je mališane da obiđu sve ulice i meštane koje su prvobitno bili planirali, ali ih nije sprečio da budu veseli i dobro raspoloženi. Maskirani mališani u razne likove iz bajki i iz života, lovce, princeze, leptiriće, kuce, mede i pčelice, doneli su domaćinima radost, a oni su ih zauzvrat nagradili poklonima. Kako vam se dopada ovaj stari običaj? Pa veoma mi se dopada i drago mi je da Udruženje žena i naša dečica su organizovala ovo na današnji dan i lepo je što poštuju tradiciju. Da, hvala. Eto i Mihajlu se jako sviđa. On njemu je prvi put da vidi ovo, tako da eto. U etnopostavci za sve učesnike žene iz udruženja Filip Višnjić organizovali su bogato posluženje u vidu krofni, kiflica, saljnjaka, sitnih kolača, bombona i soka. Danas smo u Višnjićevu, bele poklade su. Pokladovali smo, išli smo ulicama, družili smo se, poneko domaćinstvo smo ušli, nismo mogli svugde zato što je loše vreme i ne možemo ići kroz selo zato što je loše vreme. Evo, deca su se družila da ne zaborave taj običaj belih poklada i tih naših kurjača grčanskih. I sad ćemo se i dalje družiti ovde, bit će žurka, bit će posluženje, bit će tu i neka najlepša maska i najlepši igrač i već ćemo mi naći u toku zabave šta ćemo nekoga nagraditi. Jesu se deca rado odazvala, deca naravno i roditelji, kada ste ih pozvali da ovako nešto organizujete u svom selu? Jesu, svi su se rado odazvali, jedino što nam je ovo vreme pokvarilo ugađaj da bude onakav kakav bi trebao da bude. Deca su se zabavljala uz muziku, a organizovan je i izbor za najzanimljiviju masku. Prvo mesto osvojio je Miloš Marjanović za masku babe, drugo Isidora Hemela za malu ciganku, a treće Andreja Vukovac za sol. Ko ti je pomogao da se maskiraš? Jel ti se dopao ovaj današnji običaj? Da. Čemu ti se? Šta ti se posebno dopalo? Pa što smo išli po kućama, pevali, šetali i to. Ti se dopali pokloni koje ste dobili? Da. Ko ti je pomogao da se ovako lepo maskiraš? Mama. Šta je taj tvoj lik? Kasandra. Kaži mi, kako ti se dopao ovaj današnji običaj i ova šetnja sa drugarima? Da. Je ti bilo lepo? Da. Baš mi je bilo lepo. Šta ste usput radili? Pa pevali smo i pričali. A da li su ti se dopali darovi koje ste dobili? Da, baš lepo. Kao dobri domaćini, organizatori belih poklada u Višnjićevu počastili su i našu TV ekipu darujući nam korpu sa slatkišima. I kako su nam na rastanku rekli, običaj je da se iz njihovog sela ne ide praznih ruku kući. Kroz ovu priču mi im upućujemo zahvalnost.